Pozdrav svima ljudi, muđa ovdje, jedi mi govna Luka. I pozdrav svima i danas ćemo igramo GTA 5 i ljudi, tu su sa nama Bully Girl i Serbian Gams BL i tu je Luka Full TV. I tako da igrat ćemo s nama, imamo... Mama ti Luka Full. Jebote život. Serbija ne ponašaj. Pogledaj ga, zašto pokušavaš? Sad ću ti bukrim Luka. Gledaj, čekaj. Dođe. Sad je valjda teško Vidi auto, Luka, vidi auto. Hoćemo idemo da pljačkamo nešto. Luka, vidi auto. Oprosti se, i ti, i ti. Ne bre! Vidio sam kako baca bre. Mislim, ovo je bilo prelepo mislim na ljudi. granatu i upašao sam se. Okej. Ljudi, ovo je bilo prelepo. Ljudi, ko hoće da mu vati za gaće? Svi čute, brate, koji ste vi sise. A daj. Čekaj, nemoj taj auto Bila da, ajde. nečiji auto. Ja ne mogu. Evo ja ću da uđem u taj auto. A ne mogu ni ja. Ajde. Ubio me neko. Ubi. Jo, Serbijane, Beži, muđa. jebo sam te u dupence tvoje. Jebo sam. Hoćo. Ne. Ko me ubio? Ujebo to auto. Pa ima svuda automobili, na koji misliš? Veliki auto, ljudi. veliki auto. Gdje si ti, caro? Prištila sam u gume. Policija juri. Pa znam da... Čekaj. Nemoj Bogdan, idem da popravim auto. Dolazi ovam. Već sam tu, sam živ sam. Ljudi! Ajde ovam, Ajde, eto sačekaj. Ne bre! Ova poludela. Beš to dobro. A deci, ćemo idemo svi zajedno negdje. Ajmo, ljudi. Čekaj samo da popravim Mustanga. Ja gam, zašto meni ovako slabo idu ovi točkovi i sve to ono, ja nemam točkove. To Bogdan, hashtag Bogdan. Hashtag Bogdan. Ljudi, ja sam ušao u neki auto. Ajde, ulazi vam. Ajmo, gdje pa ste? znam ja voziti bez tebe. A da, trebamo svi zajedno da idemo. Čekaj, idem da popravim Mustanga. Ajde sačekaj, stani. Sad neću da stanem. Serbijane. Dobro, ne mora. Sama ću ja. A daj Ja mi sve da sama. stan. Ode guma. A što si varaba? Odi druga. Jo, vidi auto. Ne, pusti, ova kola ja uzimam. Jeste neozbiljni. Ovo je najozbiljniji klip u životu. Ajde, čao. Uzao sam u auto. Ovo je neka kopija Chevroleta, šta je ovo? Ovaj znak liči na Chevrolet. To, jo, kakav auto sam uzao, Bogdane, šteta što nisi ušao u ovaj auto. A hteo sam, vidio sam da je dobar. Ja sam vidio da si ti teo. Eto policija. Luka bježi. Ljudi, gdje ćemo mi da idemo sad? Hitna! Muća, gdje nas vozi? Ideš u kurac, brate. Ono što nam hitna radi. Idemo. Doviđenja. Pucaj ovi iz hitne, brate. Okej, ajde bre Bogdane, daj gas malo. Eto i mene. Oh, sorry! Ne, gumu! Sorry! Jo, siso jedna! Sačekaj. Sačekaj! A čekaj, nisi ušla! Pa vidi šta mi radi! Izvini! Čekaj! A ko mi je popušio gumu? A daj, beži bre to. Ajde! Evo, ja sam uzao novi auto. Dobio sam head u glavu. Head u glavu. Ide li to, može li to brže? Gledaj ga! Jebemo i ti detence! A ja vozim. A ti voziš. U bilo koji auto da uđem, gume nema. Hente u dupece, to je ja. Vidi ovo, šta je ovo bre? Ubila me hitna, kakva ironija. Kakva ironija, ubijete hitna. Ko vozi u hitnu bre? Pa ko da vozi nego Sara, brate. Bunny girl! Ja te Vidi, izvokavam. brate, neko nema položeno. Alo, ljudi, vi pravite haos po deci. To je moj kraj. Meni pušti... Saro, ne! Ideš u kurac, bre. Upaši me. Saro, beži bre! Neću, ne! Čekaj, pusti me da uđem, hoću ja tu. Ajde. Nema vrata, jej! Upadaj. Jej, Ljudi, sad ću ja doći sa jednom mašinom, ima da se čudite. Ljudi, znaš li koji kaos ovdje?
Vidim. Pa bježi odavde. Serbijan Pa umro. nemo, pobušili ste mi gume, pa rabe jedno. A gdje idemo mi sada? Pa bježim od policije. Da, sigurno ćeš da pobegneš, vidi šta je ovo. Sitno. Ajde vozdar, be, ja odustajem od ovoga. Otišao. Bogdane, Molim, upadaj u moje auto. ajde, čekaj. Ja ulažim u ovaj A opasan šta džip. misliš da mi umremo? Ne može, Ipak ne. sorry. Ne može, ubiše me zbog tebe. Ja begam odavde. Tudi, You see snajde. me rolling. Hoćeš idemo u motore i idemo na vrh planine neki. Ajmo, idemo na vrh Mount Everesta. Mama ti Mount Everest. I ja. Pa mama ti je mama, bre, siso jeb. O. Gdje si, Luka? Ali sisa silikonska. Sisa si, Luka. Da čekaj! Ja pomažem ljudima u nevolji. Vidim. Vidim. Hajmo sad ljudi. Evo ubili me, hvala vam. Hajde svi. Ajmo. Ajmo ljudi, nemojte da molim pravite vas, sranja, čuvaj. nemojte puške, nemojte pištolje da vadite. Prirodu malo ovo, ono, idemo gore. Ubi me, Ubi se sam. ne mogu. U park. Ideš i scrolluješ sve dole dok ne vidiš suicide. A, okej. $50 da bi se ubio, ma maš. Zajlu. I na kraju sam te ja ubio. Ubijem se i moram još pare da dam za to, ma ajde beš. Ali sad ti treba i za smrt pare, vrat. Ne mogu da vjerujem da me vodom ubiju. Ja Ljudi. ne mogu da vjerujem. A znaš što je najbolje? Ne juri me pajkari. Čuti! Ajde će uđe neko u auto, mislim. Ajde ljudi, ajmo na ih. Ajde bre, ozbiljno bre, idete mi na živce više bre. Ajde. Mi idemo u muđi na živce. Ajde ljudi, uđite u neki auto, idemo negdje. Evo, našao sam auto, evo. Eto me dolazi. Ajde, ulazi vam svi, ne juri me policija, ajde ulazite. Ajde, čekaj, ulazim ja. Evo juri me, ma baš bre tamo bre, govna jedna bre. Odustajem od ovoga. Odustajem. Neću više samo da pričam, ste vi normalni bre. A šta sam ja? Stani, ajde uđemo u Nisam jedna ni bila kola. ni blizu. Šta sam ja skrivio? Ti čutili. Vidi ovo, gledaj. Sad sam ja crno pače. A sad me Gledaj jure. ga, gledaj, ubio me. Ubila me voda. Poteži. Muđa, jesi ti alergičan na vodu? Pazi, našao sam džip, lep džip, Šta? pazi, našao sam... Koji rasisti, brate, mrze fullovce. Pazi, našao sam lep džip, samo da dođe ti da sadne tu njega. Ali Mama muđa, ti lep jesi džip. sad ti. Čekaj, juri me murije, samo prestani. Ubij se, ajde. Pa neći, sakrio sam se, evo sad će. Banija te jure, Ne, ajde ulazi. čekaj. Evo dolazim kod vas. Ajde ulazite. Eto. Čekaj. Čekaj, hoću se zakucam u pandu. Polako. Jao, Bože. Muđa, Evo koje me, su ne juri to? me panduri. Imam, brate, kolica, znači... What the fuck bre, šta radiš bre? Ajde Serbijane, Nemoj da udarite pajkane. nemoj sad pajkane da pukneš, molim. Nemoj. Ajde, muđa. Ajde Ovo je ulazi bre. Luka. Idemo da Luka. Evo, Idemo na čekaj, lepa parkirana putovanja. kolica. Ljudi, idemo sada na jedan... Pazi, nemoj Muriju da diraš, stani. Policija. Pogledaj Idi šta radi. unazad, rikvic. Vrat se u rikvert. Hajde, lako. Ok, Pa te pogledaj šta radi policaja. nije normalno. Oni su normalni, kolica mi udari. Ljudi, idemo sada, znate gdje? U Wonderland. Ne znaš ti gdje je Wonderland. Znam tamo da je vojna baza, jeb se. Nije to Wonderland. Tamo je... Hoćemo da uskočimo tamo svi Ajde, zajedno. ajde, ulazimo u vojnu bazu. Ali trebali smo svi po jedna kola. A uzet ćemo tamo, brate, tamo je autoput. Ne moramo, možemo muđara nas preko granice prevede šta. Da, brate, ja sam tu dile. Ajde Ne, ti da si nam čale, mi smo ti deca. Da naučimo ovu bre Saru da uđe tamo dok rade avion. Ajde, ako uspije. Teško ćete vi Arapa preko granice. O, majko mila. Nego kakav je život ko vas inače, šta radite? Pa ništa, ja sam saznao nešto novo danas da su nekome žute gaći. A, pa da. A, pa to je A lepo. imam ja klip kad si spavao kod mene, Suviše Serbijane. seksi. Dobro, to ne zvuči čudno, nimalo. Evo ga ovaj auto, nije. U enoga auto, vidim i ja auto, enoga na brdu auto, znaš. A jedi bre govna.
Okej, ćemo svi da uđemo sa u poseban auto, pošto ovo nema smisla. Pa ne može svi zajedno. Čuti i vozi. Vidi kako je lep auto. Ako bude svako posebno, nećemo nikad doći do destinacije. Realno, ja moram, Bogdan će nam probušiti gume, ima da eksplodira sve. Luka, čuti! Čuti ti što prskaš sve. Samo ovo. Ubijaš vodom ljude. A, Idi pravo, muđ baš. Vidi, prati put. pa prati me. Kad dva ovo. Aj sad izbrdo. Ne. Teraj tuda bre, to! Idemo. Ja bi ovdje Dobar autobus turbo. poterao. Ne! Ma boli me. To muđo. Ne razumijem. Pazi! Meni ništa nije jasno. A idemo kroz šume. Da. Muđe hoće da trese šljive. Nek neko pogleda mene. Kako da te pogledam, gledam samo ispred šta nas Iz čeka. prvog lica. Ovaj je lud. Otišao mi svet. Nemamo ni farove više. Gdje da vidimo iz prvog lica. Evo ga, stigli smo na Da destinaciju. vidim Luka, a pokazuje nam Okej. neki znak. Sinovi, stižemo još malo do, evo je vojna baza. Ne, ovdje nije vojna baza. Još na pravo. Vama ti vojna baza. Muža, gledaj pravo. Gledam ja, idem ja pravo. Desno, Ne gledaj u mene. rikverc. Vačilo. Bolje ješ govna mnogo. Kurbla! Ne, vojna baza. Alo, muđo, napravi pauzu, zakoči, moram do WC-a. Ajde. Čekaj. Ti zezaš? Čekaj, majke ti! Izlazi iz već. Čekaj. Ajmo nazad. A nije bila velika nužda. Alo, moj mjesto. A dobro. Oj bož. Čekaj. Barem... Tako, ajde, vozi. Pa Luka, pa ti pišaš benzin. Svaka muča. Ne servi ti debeli, ajde, molim te. Luka, jel mogu da ti iznajmim da mi budeš pumpa za stila? Ne. Da mi pišaš samo rezervar i to je to. Serbija svaki dan bi bio ko mene, jel? Samo vidiš Luka izlazi iz gepeka. A crevo, brate, povezano tamo sve. Ima već ceo mehanizam. Kako se zove ona guska? Kaki crevo, direktno bre. Direktno. Direktno ubrizgavanje. Ti si dao migavac. Čovjek je nas lagao. Ajde, svi ćemo. Tu smo! Prvo ćemo da uletimo svi zajedno sa ovim džipom, pa ćemo posle, kad umremo već ono da uzmemo posebno. Ono mu probušio gumu. Evo iz prve, brate, znači, samo ga Pazi. puka. Što rade bre vi ludaci? Daj, vidi kako skreću, gledaj. Okej, evo nas, ljudi. Sad idemo desno. Stani, idu. Ne, nemoj. Migavac. Idemo prvo sa ova kola, pa šta bude. Kako idemo na krovu? Čekaj, sad ćemo. Samo da se okrenem. Samo da A se... šta ti misliš šta može da bude ako uđemo svi zajedno s jednim Pa kolima? brate, možda pomremo svi zajedno, idemo to. Ko prvi uzme avion, taj je pobedio. Ne, ja ću da vas pustim kod aviona, pa ću ja da idem sam posao, znaš. Ajde. Prvo Serbijan, pa Luka, pa Sara i onda vi ulazite u avionicu. Valjda prvo Sara. Prvo Sara, zato što je... Nemojte mene prvu, ja ništa. Ona ne znam, Ja mora da sam- objasnimo da vidi kako Serbijan ulazi u avion. Ok, ovako. to. Kad uđeš u avion, držiš duplove, levi klik i miš vučeš ka dole. I samo ima da uzletiš i ostalo je samo duplove i levi klik i okrećeš. Ne, ti treba da učiš od profesionalaca, samo gledaj. Samo Pa, gledaj. pa uči od mene, šta? Gledaj sad kako profesionalci ulaze u vojnu bazu. Znači sad A ovako. kako na gamepad? Au, nemam pa. Ne sad, Gledaj Sara. sad. 2, 4, 8, 6, tako nešto. O, pa ušli smo, gledaj, 4 zvezdice. U što je ovo eksplodiralo? Odmah krenu i da gađaju. Daj gas. Dajem gas, daj dajem gas. ja gas. Ajmo. Levo, Pravo. tako. Ajde, nađemo prvo neki avion slobodan za Serbiju. O, Dragane! Udri je, Dragane, nije tvoja. Udriće! Jo. Gas! Alo, Pravo! Čekaj, ovo tank club? Da! Onda me Da. jebeš. Eno levo! Muđo levo! Učan Levo! lijevo! Levo avion. Because I'm happy! Sada pa već! Hvala gospoda!
Oboje i svi troje. Sad ste ga najbali, vrati. Aj, čao. Doviđenja. Ginem. Aj, Doviđenja kompanijo. Sorry Saro. ja. A Saro, peži vamo preko ograde. Eto me. Ujebot. Već mrtav sam. Brate, ja sam unutra i ne mogu me naći ovdje u vrzini. A, našli su me. Ne mogu da me nađu. Samo Idem za sad. tobom. Ubili me, hvala vam. Ha, šta sam? Hvala vam, svi ste bre govna. Sam ja kriv što ti ne znaš da Ja voziš. znam da Gdje ti vozim. bio migavac? Šta da mi bio migavac popaljen valjda? Pa nije bio upaljen, to je point. Brate, ja sam se stvorio u nekoj pustinji, čekaj. Mama ti pustinj. Ne mogu da mu... Hvala ti. Ljudi, ja sam se sakrila. Stvarno si najbolji. Mene ne mogu da radu. Stvarno? Okej, našli su me. Mrtva sam. Yeah. A ne, najbolja fora, ja uzličem, udarim Saru, ona pane na zemlju, onaj mlaz udari Saru, ode Saru. Luka! Molim. Čuti! Ja ulazim Namjerno u si jedan... to radio. E, šta je ovo? Šta se Sad ovdje idem ja sa dešava? porodičnim autom. Ja idem sa To je- mimo. Ha, avion. Idemo drugari. Idemo, cepaj ovako. Mama ti drugari. Brat. A ne! Mene gada. Jedi mi govno. Dobro, neće više sa tim. Mama ti drugari. A me pucaju, brat. Uzeo sam ovo za uzbud. Naše m***ke su sve iz GTA 5. Čekaj, ko je ovo gore na brdo? Luka. Ja. Hođe. Ne! Eto i mene. Konjino! Fast and Furious! Yeah! Idemo! Brate, ja- Idemo, ajde! Kako Ajde, dobro ajde, izgleda ajde. ovo? A, Ajmo. Pum. E, ljudi, na mene je 1000. Ne! mama ti 1000. Tačno sam znao da će kaže mama ti. Your mama. A tvoja mama tebe 1000. Au! Okej, ja ulazim u ovaj džao i bežimo da. A da li je moguće? Uništi se auto. Brate, Ljudi, polećem! Mama ti poleće. Ne jedi govno. A da! Veselo sam. Ja odo. si odletio? Bez nas. Bez nas. Čekaj, Bogdane, čekaj. A nemoj stani bre, Luka! 1000 bounty, izvini. A ubio A te. da! Opet. Ovo je repay za ono što si ti meni uradio. Luka najbolj. Vinju jedna Vi posla. se, brate, rokate samo tako, ja otišao avionom. Ovaj vetar samo mnogo duva. A mene gaže kola po ovome, ja hoću uzeti kola na me gaže. Neću da dodam na ovo, znaš već, šta? Au, brate, ja sam Ja, vidite ovaj pogled, ljudi. Moram da uključim first person. Kako dobro izgleda ovo. Sine, ceo grad. Ti si ukrao avion zato što smo ti mi pomogli. Šta smo te mi pomogli? Zato što smo ti mi pomogli. Ja ga ostavio tamo, ti nisi bio ni blizu vojne baze, Sara 10 000. Ja sam najviše pomogla, nemoj pričati. Ja igrao Pa tamo ča da bi odvukao pažnju. Ča. E, a sa tim tvojim modelom možeš da igraš ča. Srbija, ne čekaj. Evo ja Ajde, stižem, jes. evo ja stižem tamo. Izbušili mi gumu. Stok je, a zadnja vuče. Gdje je Sara bre, ma nisam ti ja to je Muđa. Ili Luka. Dobro. LOL. Sad ću ja da vam pomognem, ljudi. Mama će ti. Ima će da pomogu. Neko si dere na mene, ljudi moji. Hvala! Eto mene polako. Hvala, muđe, ubio si vojnika. Nema na čemu, brat, uvijek ću da. Sad ću ja ti srušim s Nemoj nedesom. stak. Znaš kako mi je lepo sad kad se vozim. Kome je ubio? Kome? Suncem, kajsam. A Pukni ne! me! Ja izlazim. I ipak sam umro. A imao sam padobran i padam. I
skršio sam se. Brate, Brate, šta je sa civilima? ovo je bilo nevjerovatno sad što sam radio. Beži bre Ja Martin. čekaj da me neko pokupi ovdje nabrdo. Evo ja sam iza tebe sad. Probužili mi gumu. Mrtav Eto, sam. tamo sam zaustavio Kakav je osjećaj Serbija? Nazad Sam sada. puštam gumom. Hoćeš iskreno? Iskreno. Pa, ustaj stoko, debela! Hvala na odgovor. Ne kažem tebi, bre. Ne, kažem hvala na odgovor uopšte, pošto tako je sa bušnom gumom. Realno. Ustaj stoko, debel. Ko je na brdu ovo? Ja. Čekam da me neko pokupi, ali da me ostavi. To! Hello? Luka, Upade. ponašaj se. Ček. Čekaj, ovo je slaba vuča, ajde. Ajde. Gaj, ne mogu ni jedan auto da uzmem. Ej, Muđa ne I jao, nije vajda, uzeo sam opet onaj isti ko što sam malo prije. To. Ljudi, neko je odletio s avionom. A šta je ovo, ne može da ide uzbilj? Šta je s ovim autom, ne može da ide uzbud? Ja mislim da ću da umrem. Će dumre! Pa Ljudi, bio sam izletio iz baze čuvajte jer. se Serbija na će dumre. Saro, mislim da sam izabrao najbolje auto. Čekaj, sad će. Preteški smo. Nemate vi pojma, ljudi moji. Ja stižem sa brzinom sve. Čekaj, sad će brzina moja. Te na gas. Mnogo jedete kobasicu. Eto je brzina. Ne pa. Muđo, koliko imaš vrata? Šta? Koliko imaš vrata? 4. Odlično, neću da idem s tobom. Mene baš briga, brate, ja sam poznat, ali ti nisi. Ja sam se pukao u drvo, a ti nisi. Vidiš što idu, daj da vas proguram, beba. Čekaj, ajde. Detence, Čekaj, Ajde, Ej, čekaj. ajde. To, Čekaj, Muđo. Mudra. Mudra. Čekaj. Vidiš što mi ostaje? Jebi ga, brate, zna se ko ima bolji auto. A šta vozite? Oj, šajca. Idemo, 3, 4, sad. Zna se ko ima bolje auto, vidi ko je prošao, ko nije. Nalazim se. Prošao sam sigurno. Nazdravlje. Yeah. Gde sam ja, tu je Bleja. Yeah. Gdje ste? Pa dolazim ja sa ugla. Dolazim ja sa ugla i tank me pukne instantno. onako. Pa to ti je čisto neznanje. Ulazi, ajde. Srećno. Samo ću ti reći srećno. Igraš kao japanski bot. Kao šta? Japanski bot. A kakav je to Daj, japanski bot? Okej. Ne znam nija kak je. Ali mu je dobar naziv. Japanski bot. Pa jes da znaš da jes bot. Letim! Puka mi Letiš. guma, jel mi neko... Serbijane! Da znaš čim uzletiš neprijatelji te pucaju. Nisam ja blizu, a stvarno Saro, evo vidim je! Poletela, jej! Evo ti Čim čuje? raketa! Saro, čim čuješ ono ti odmah pravi neke krugove nešto. Okej. Vidio Neko sam, me ubio. neći avion je eksplodirao. Ubili me. Au bre! Ali sam malo Šta poletila. mi uradili sad? Dupe mi Gdje sam pomerili. sad? Bitno je malo, samo da si poletela. Osjetila vazduh. A šta mislite da tenka uzmemo? Ne možeš. Ne možeš. Kroz grad s tenkom. A daj. To samo mora se plati milion. Samo Milion i- milion. Milion i... A šta je za nas milion? A sitnica. To je meni u zadžepu, to je. Al nabadam ovim štiklama, brate. Jao, Eto, Bogdane. Molim. Pa sačekaj. daj mi neki auto brz. koji smo mi nubovi. To R8, konačno! Na haubi. Probušimo gume, Bogdane. Nemoj, si pička, jebao sam te usta ko tu rekao. Saro, gdje si ti? Evo idem, dolazim. Biram auto. Žensko sam. Nemoj. Puka mi guma! Samo ti pitam. Začkaj muđa, jel bušan Jest. tukaj? Au, U letu. U letu jebote. Ali nisam htio ovako ti bušim, pokušao sam u letu. Pokušao je meni ko prvo. A jepi se. Sad mi bolje ide po pesku. A daj Luka, probuši si mi. Brate, To. znate kako kida R8? Nemoj reći. Brate, ide ko metak je. Čekaj. Ide po.
O, gde ste? Eto me dolazi. A ne, kod kretenu jedan. Konju kretenu, jedan. A konjasti kretenu. Uzmuđo. Ajde, okreni se bre. E, a ja radim stantove s ovaj Rosa, brate. Su kako se okreće? A nemoj bre! Imam prelijepo auto. A, Samo ću vam to reći. Poljubite majka sa silikonskim ustima. poljubi me Dva tenka slučajno nas ko tetka čekaju. na slavi, bre. A daj, pa hoće li neko da ostavi moje gume? A što? Zašto? A što? Dođem do aviona i puknem u glavu. Ko te pukao? Pa ko da ga pukne, brate, nego ja. Muđo, sad ću ti kazati nešto što ne treba da znaš. Šta? Confession. Ti si usvojen. Ej, jebi. Odo ja, ajde vozni. O, idemo! Sad ću ti srušiti s Ajde, tobom. dođi vam. Sad me Murija ganja. Pa jurite muđu, nemojte mene, ja neću da vam kradem, neću, ne! Ko je ovo na brda? A Sara. Murija me ganja. Ajmo, A pokušamo. jedi ga! Brate, pukaj me bazukom u padobran. Brate. To se zove rekt. Get wrecked, boy, get wrecked. A ja ću probam još jednom dušku tamo. Ok, ljudi, ja mislim da bi to bilo to, stvarno. Hvala svima što ste gledali klip, nadam se svidio, ako jeste, ostavite like, share, subscribe, obavezno posjetite kanale, dole ostavite link u deskripciji, Bunny Girl, Subbing Games BL i Full TV i mi se vidimo u sljedećem klipu. Bye! Sidovi moji, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno ostavite like, share i komentar. Također se subscribeujte na kanal i ako već niste, pogledajte prošli klip.